Znali smo da ove ekipe koje se bore za opstanak, da je uvek teško igrati sa njima. Znali smo da je ekipa Fair Playa, da nije loša ekipa. U prvom delu smo ih dobili malte ne lako, ali znali smo da će sada biti malo teže i videli smo na početku da su otvorili bolje utakmicu od nas. Međutim, malo smo se konsolidovali, malo pojačali odbranu i na kraju mislim da smo zasluženo pobedili. Bitno je da smo dobili, da smo, kao što ste rekli, lepo otvorili ovaj prolećni deo i nadamo se da ćemo da nastavimo u ovom dobrom ritmu.